Spremamo se za kontrolno merenje za reprezentaciju koje se održava 4. avgusta u Bačkoj Palanci. Mlađi uzrast se sprema za prvenstvo Vojvodine u mini kajaku koje se održava 3. avgusta u Apatinu. Pre toga imamo takmičenje u Zvorniku gdje ćemo probati da se što bolje pokažemo i da izbrusimo formu što bolje možemo za ta takmičenja koja nam predstoje. Posle toga se imamo 3 nedelje treninga i spremamo se za državno prvenstvo koje će se održati u Beogradu 1. nedelje septembra. Trenutno je oko 20 dece na treningu, da li pre podne, posle podne, ali trudimo se da imamo školicu kajaka gdje upisujemo nove članove preko leta, tako da imamo oko 20 do 25 članova. Kako kajakaši podnose ove vreline, da li je lepo iznad vode ili je i njima problem to što su tako visoke temperature? Pa naravno da je problem, ali ništa, trudimo se da ujutru poranimo što dok ne izađe sunce, a uveče se isto slanjamo tako negdje posle 5-6 kad sunce malo zađe, ali opet je jako vruće, ali izdržavamo nekako.